Dragi ljudi moji, dobrodošli na drugu epizodu, jedini podcast koji se Španac osudio da vodi na srpskom jeziku za sad. Ja sam Miguel i slušajte ovo. Sa ovom pesmom se osjećam kao čarovnjak. I ovo nije Hogwarts, iako slušate ova prelepa melodija. Ovdje smo svi prljavi muggles koji nisu dobili pismo za Hogwarts već 20 godina i ne vjerujem da ćemo ikada. Ovo je zvuk Božić koji dolazi. Dođi Deda Mraz, dođi kod mene kući, skuvao sam te kaficu, imaš keks. Daj mi sve što sam poželeo u životu, bio sam mnogo dobar dečko. Imaš da mi daš sve što moje srce želi. Nije to Božić, to je Nova godina. Pusti me da uživam bre, ili ćeš da dobiješ za poklon gaće i veš majice. Danas za vas imam specijal Božić i Nova godina, gdje ćemo da pričamo malo o tradicije za oba doba godina u Španiji, da upoznate tajna strana Španije. Miguel, druga epizoda i već ti je specijal, zato što se osjećam specijalan i vi ste specijalni i volim da čujem od vas šta volite i šta vam zanima, da li ste želeli Sony peticu ili da li da se završi sve probleme na svetu. Volim da vas čujem, tako da ako imate neka pitanje i želite jednostavno da se javite, da poželite srećni praznici, možete preko komentara na YouTube ili preko društvene mreže koji možete da nađete na description box. I da ne ostanemo na intro do Srpska Nova godina, krenemo sa novom epizodom. Ovo je špansko selo, vamos! Pošto ovih dana je sve vezano za dobrotu, radiš lepe stvari za drugim ljudima i ja ću da radim nešto lepo za vas, neću da vam lažem i ću da priznam da Božić u Španiji i u Srbiju su totalno različiti što se tiče tradicije, jer ipak Španija vuče više za katolicizam i ovdje smo pravoslavci, kako mora da bude. Ali ima jedan stvar koji nam spaja, a to je da ovo vreme je da se provodi u krugu porodica. 99% ljudi se slaže sa tim, da to je pravilno. A imaš ove drugi 1% koji su ti koji plate 100 eura po osobu da budu u klub za Novu godinu. Budi kući sa mamom bre, gledajte zajedno muzički specijal. I sa babom koja svaka Nova godina plaće i kaže možda ova godina je moja posljednja. Baba, isto pričaš od 86. i sahranila si pola porodica bre. Imaš da preživiš 200 godina, neuništiva si. Niko ne može da pokušavamo da te skinemo sa leđa, ne možemo više. Daj Bože da ovo je posljednja godina. Crnilo ne. Baba, neka si živi zdrava još. Koliko živiš? Koliko godina imaš? Dama se ne pita za godinu. Ozbiljno te pitam, baba, koliko godina imaš? 380. Pa daj Bože da živiš još 380, neka bude. I ja totalno se slažem da Božić i Nova godina mora da bude sad. I verujem da je najbolji trenutak za cela porodica da se skuplja zajedno, jer je jedini dan u godini kad ti je žao da teraš tvoj dosadan brat od tetke i svoj rođeni otac u 3 lepe. Ipak je Božić. Ajde da budemo svi u ljubav i lepe želji. Ne, ali ja neću da se žalim od porodice, jer moja porodica možeš da namažeš na hleb. Ali bukvalno možeš da ih svih staviš u industrijalni blender i da napraviš pašteta od njih i da namaže na hleb koliko su dosadni. Svaka porodica ima jedan pametnjaković, pametović, kako god hoćeš da ga zoveš. Ovaj ko zna, sve zna, sve. Da li si ti znao da centralna banka nije postojala i da to su uzeli iz komunizam? Vidim, toliko nije loš komunizam kad oni su uzeli stvari od njega. Dobro, brate mili, dobro. Ajde, srećna Nova godina, čuti malo.
To je moj ujak koji ima rješenje za sve na svetu. Treba ti nova kola? Ja ću da ti nabavim kola iz Njemačke. Znam ja neko koji će ti da za pola cena. Nov ukraden. Glavni ambasador električni automobili na svetu. Kao bivši pušač. On te gleda ko da je nanjušio govna i kaže: i dalje koristite benzin? Morate da kupite Tesla. Mi smo 2 kupili i smo prezadovoljni. Pa ja sam mislio da benzinom ću da te ubijem jer si dosadan, ali struja može isto. A ja, izvini da ti kažem, ali Tesla košta 50.000, meni jedan bubreg košta 25.000, tako da ne znam da li ću bez oba bubrega moći da živim. Moj ujak sad je dobio dete, ima on 58 godina i devojka ima 23. Mogla ona i mene da bude čerka. To je bilo prvi Božić da mali je bio sa nama. I moj ujak je najbolji komičar na svetu. On je cela pandemija, svaki put da je radio test i rekao: da vidim da li nisam trudan. On je komedija plus. I samo što je ušao kući i rekao: pre nego što beba dođe, sklonite sve ikone i krsti. Ja mislio, ako rodio sad vampir, jebeš mi sve. Nego ne, bilo je u stvari, kaže, zbog spoilera, jer nije hteo da beba zna kako se završi priča. Ja znam da svi ovdje znate kako se završi priča na kraju, kucanjem jajima, ali to nam ne sprečava da uživamo ovih dana. Isto kao nam ne sprečava da gledamo maraton Harry Potter filmove kao svaka godina. Možda nekog porodici nije gledao do kraja. Ajde da pustimo opet Philosopher's Stone iz početka. I kako se uživa Božić i Nova godina u Španiji? Dobrodošli, ovo je Božić u Španiji iz perspektiva Andalusija. Naravno, da i kao u drugim zemljama, tradicionalno je da bude sve osvetljeno, dekorisano na ulici, jingle bells, i uvek ima jedna osoba u porodici koja kaže: svaka godina krene ranje Božić, jedan dan će u august da krene. To ti se samo čini, jer 99% španska populacija ne skidaju svetla iz fasade. Možda vi ćete da mislite: dobro Miguel, pa i ovdje isto, da, ali bar vi ugasite svetla. Tamo je 4. april u 11 uveče i Deda Mraz se osjeća, ne znam, ili da se vratio kroz vremena ili da je u nekim ovim filmova koji doživljavaš isti dan 1000 puta, ili da li je Deda Mraz u Matrixu. Bitno je reći da tradicija Deda Mraza, to jest kod nas Santa Claus ili Papa Noel, to je nešto koje je bilo tu dosta vremena, manje više od kad Coca-Cola izmišljala lik, ali nije bilo mnogo poznato kao noć gdje ti dobijaš poklone. Za nas više vrednosti ima da te donesu poklone 3 magi ili 3 kraljeve, ali nismo došli do toga još. Prvo moramo da pričamo o Noche Buena ili na srpskom Dobar noć. Noche Buena je doček Božića. Od 24. uveče do 25. To je vremena gdje cela porodica se okuplja. Vraća, sestre, tetke, uljaci, baba, deda, svi zajedno u ljubav. I nema veze da tvoja majka imala cela godina da organizuje gdje će svako da sedi i da plastične stolice koštaju po 2 eura. Ima da fali mesto uvek. Pa 6 će da sedne na stolice, još 2 će da sedne na mali tabure i jadan, koji generalno sam ja, će da sedi na fotelju da je previše nizak da bi on mogao da jede na miru. Osjeća se kao Quasimodo kad su ga šetali gradom za karnival. Niti pripadaš nikakav razgovor, niti možeš da se javiš lepo, sve te kaplja po nogama, ne možeš da živiš. Jedva čekaš da se završi godinu, da se završi tvoja muka. Ispojimo 2 stolove koji naravno nisu ista visina i moraš cela večera da se sekiraš. Da li će neko da stavi čašu u razmak i da napravi sranje i onda te majka kaže: ne, pa ne brini, to je sreća ako padne. I kažem: pa sreća je da sam platio 50 eura flaša, nemoj da pustiš niko da baci vino.
Morske plodove zavladaju večeru, gambori ili kozice su zvezda večera. Svi se prave kao da ne jedu, ali vidi se po tanjire vrdice, otpatke i glave od gambori i uvek znaš ko je u porodici najhalapljiviji. Pa se smeješ i uživaš i piješ i jedeš i raspravlja se sa ujakom iz sela i ko te pita da li nisi gej zato što nisi imao seks za 13 godina. Kao on da je bio seks simbol kad je bio tvoje godine. I onda te obećava da kad budeš 18 godina, onda te vodi na jedno mesto sa crvenim neonima pa da napravi muškarac od tebe. I ti samo se nadaš da ta osoba ko će da napravi muškarac od tebe nije on. I ti dok slušaš svake jake gluposti, dok samo klimaš glavu i kažeš da, jedeš i opet jedeš. I svinjsko meso, i morske plodove, i ruska salata, i sve što možeš da zamišljaš. Kad i Božić u Španiji, slatkiši su totalno drugi svet. Imaš, na primjer, turon, da je manje više kao halva u Srbiji, pa mazapan, koji je marcipan, i naravno čuveni Ferrero Rocher, koji su mnogo dobre za Božić. Jer u nekom trenutku ti je dosadno, pa krene ljudi da te smaraju. Možeš da se igraš sa zlatnim papirićem, da napraviš da bude ravno kao zlatna poluga, dok uživaš ukus prelepa čokolada. I tako ne moraš nikom da slušaš. I tako uz slatkiše, piće, raspravlje i razne porodične gluposti, kad stiže 12 sati, odjednom se pojavi jedna gitara, ko da izvadio magioničar iz šešira, i onda uživamo i pevamo naše Božić pesme koje zovemo Villancicos. Ja iskreno da vam kažem, ne znam koje Villancico ima manje smisla što se tiče teksta. I pošto nemam copyright za take pesme, i moja majka kaže da pevam mnogo lepo, ću da vam pokažem par od njih i prevod da vidite šta se peva kod nas na doček Božića. Prvi villancico ide ovako. Pero mira como beben los peces en el río, pero mira como beben por ver al Dios nacido. Beben y vuelven a beber los peces en el río por ver al Dios nacer. Jeste, moja majka kaže da pevam lepo, šta? Da vaša majka vama ne laže? Ova prva pesmica ide nešto ovako. Vidi ti kako piju ribe u reci. Vidi ti kako piju, jer vide da Bog se rodio. Piju i piju i piju opet ribe u reci, jer vide da Bog se rodio. Ovdje u ovom pesmicu po meni ima par stvari. Prvo, ajde da kažemo kako vide ribe da se Bog rodio. Ne znam, jer svako ko je išao na pecanje prvi put, uvek čuje od nekog iskusniji da kaže čučni, da te ribe ne vidi da si tu. A su ovi pametni pa znaju da tu ima lik, da nije drvo ili neko ko se šeta bez veze. I drugo, pa šta misliš ti? Da riba je idiot? Da verovatno kaže, vidi budala što čučne napolje kad ovdje ima prelepa mušica da ću ja da polje. I onda taj zvuk je od riba koji jede mušica, da u stvari nije mušica nego je kuk od nekog koji ga peca, jebi ga. Ali dobro, kaže, ribe u Španiju piju i piju opet zato što vide da Bog se rodio i neka se pomirimo sa tim. Ajde, u Španiji ribe se napiju zbog Isusa, mi se najedemo pa neka bude balansirano. Još jedan primjer villancico za Božić je sljedeći. Da, hoću da pevam još jednom.
pa ipak neću da pevam, jer sam pokušao pola sata da dođem do tona i toliko je bilo ružno da za malo da ne dođe komunalna policija da me odveze. Tako da ću samo vam recitiram kako ide. Ovako, kaže: Madroños al niño no le demos más, que con los madroños se va a emborrachar. Que sí, que no, María se llama la Madre de Dios. Pesma ima lep ritam, lepa rima na španskom. Ima sam malo težak trenutak da prevodim šta madronjo znači na srpskom. Tražio sam, prvo što mi izašlo je bilo na hrvatskom. I jedino što sam našao je na Wikipediju i kaže da ta voća ili taj drvo se zove maginja ili magunja ili jagodnjak. Uglavnom to je madronjo, a madronjo sa medvedom je simbola grad Madrida. Ima to svoja posebna priča, da ako želite drugi put mogu malo da vam ispričam kako to ide. Ali voće koje taj drvo, jagodnjak ili maginja ima u sebe su poznate jer na velike količine može da izazivaju pijanstvo, jer imaju neki deo alkohol u sebe. E sad, tekst na srpskom ide ovako: Nemoj da daš više maginje detetu, jer sa maginjom hoće da se napije. Socijalni radnici su poludeli po cijel Izrael. Ma šta radite ti sa tim? Da li ćete da date maginju detetu, će da se napije cijel... A šta da radiš kad te otac Bog? Po meni samo tako ima smisla ova zadnja rečenica refrena, koji ja mislim da to peva lično Baby Isus, jer kaže que sí, que no, María se llama la Madre de Dios. A to bi bilo nešto na srpskom kao jel da i jel ne, Marija je Božja majka. I baci 5 sebe. Zato što pijani i deca uvek kažu istina, i ako je dete pijan, to je dupla istina, i ako je dete i pijan i sin Boga, to je najveća istina na svetu. Daj 5, ti si Božji sin. Ovo su samo dva primjera, Viljan Sikos koji ima 250 milijarde i se pevam kad dođe Božić i uživaju svi sa gitarom koji se javila iz Narnija, koji niko nije doneo, ali tu je. Međutim, kad je prošlo, kad ste pevali neki 30-40 komada i već je, vidiš da je noć gotova sa porodicom, onda je vremena da se ide na žurku. Jer kao svaki pošten religiosni praznik mora da završi na pijanstvu. Božić se krene 24. mnogo lepo sve sa porodicom, jedeš, piješ, uživaš, a završi se 25. ujutro. Kao svaka poštena žurka, stižeš kući u 11 ujutro. Nisi mamoran, to mora da bude mnogo jasno. Nisi mamoran, zato što nisi još završio da budeš pijan. Nešto mnogo bitno taj noć je da praviš mnogo obećanje, ne sebe, ni Deda Mraz, ni Baby Isus, praviš obećanje iz pijanstva, da po meni su najbolje na svetu. Kad je vrhunac, žurka, uvek ima neko da kaže sutra, kod mene na rostilj, i ti sljedeći dan se probudiš sa modrim palčevima jer držiš palčeve toliko jako da se niko ne seti da si rekao da svi mora da dođe kod tebe na rostilj sljedeći dan, jer ne možeš ni da se probudiš iz kreveta. Od 25. decembra do 31. to su čudni dani, jer nisi pijan, ni tresan, ceo frižider je pun hrana od prethodnih dana, pa tvoja majka koja cela godina te obožava i ne pusti ni 5 minuta da budeš bez hrana, šta ćeš da jedeš, kako ćeš da jedeš, hoćeš da te pržen jaja. Ona pusti te da ti zavereš sam svoja kombinacija, samo da budeš ispraznio frižider stopre. Pa onda već 30. decembra kad je sve poluprazno, te pada nešto na pamet kao ajde da otvorim zamrzivač i da vidim šta ima. I onda iznenađeno se setiš da niste izvadili piva na staklenu flašu. Ta piva koju tvoja majka ti je rekla nemoj da staviš u zamrzivač, imaš da zaboraviš. I kad si mislio da ćeš da jedeš ostatke do kraja života i da nikad neće da završiš da skloniš parčice stakla iz zamrzivač, dolazi najbolje veče u godini. Finala Liga šampiona. Šalim se, Noće vjeha na srpskom, stari noć, doček nova godina.
Rekli smo da Noche Buena, dobar noć, je noć pred Božić i Noche Vieja je noć pred Nova godina. Noche Buena, Noche Vieja. Ima mnogo Španci da ne znaju da razlikuju, ali šta god da radite, nemojte da mešate, jer Buena Vieja, to je MILF. I ovo nije kao Božić, da si ti došao zbog baby Isus i zato što se Isus rodio i Hristos se rodi sve. Ovdje si došlo da se najedeš i da čekaš da snimaš vatrometi u 12 sati. To je najglupiji stvar koju možeš da radiš. I to čekaš početku godina ili kraj godina. Znači kreneš godina glupostima kako si završio glupostima. Snimanjem vatrometa. Jer nikad, ponavljam, nikad niko nije gledao kroz svoja galerija i rekao, vatrometi 2005. Ajde da pustimo kroz HDMI pa da gledamo opet. To u istoriji nikad se nije desilo, a u stvari ne. U stvari samo jednom se desilo. To je bilo između 2019 i 2020. Kad mnogo ljudi su gledali svoje snimke iz trga ili iz žurka, puca sve, ludilo i su rekli za sebe kako smo bili srećni. Dočekala nam je govna i nismo ni znali. Vjerovatno svi smo imali korona već tad. Ali ovaj dan, iako hrana je mnogo bitna, pre 12 sati ni hrana je toliko bitna ni piće koliko je samo jedan stvar koji može da zavlada celu noć. A to u Španiji su grožđe. Ne postoji ni jedan španski dom. I ko kaže da ja to ne verujem, ješ govna, mnogo jedeš govna. Ne postoji ni jedna porodica u Španiji da ne sedi ispred TV, čeka 00:00 kako gleda trg pun ljudi, tamo sad, ogroman zvono i čeka da to krene tong, tong. Tradicija kod nas u Španiji je da kad je 12 sati uveče, po svaki tong od zvona, koji su 12, jer je 12 sati, nema veze da je 00:00, neće zvono 0 puta da radi bong, to su 12. Pa onda od svaki bong od zvona, koji su 12, smo rekli, moraš da pojedeš po jedno grožđe, da narednih 12 mjeseci imaš sreću. Da možeš da se daviš uz put i da ne vidiš sljedeća godina, moguće je. Ali ja mislim da to je način da vlada kontroliše populaciju. Ne znaš da progutaš, ne možeš da živiš i dalje. Ali kad završi čuveni 12. dong, gledamo se jedno drugo, preskačemo leš, ako neko nije uspeo, i cela porodica se zagrli međusobno i se čestita. Otvori se šampanj ili šta god. Tvoj otac je mogao da nađe u supermarketu u 15 do 10 uveče i sa tvojim porodicom, tvoji najmiliji, uvek imaš usećanje te osobe koji nisu mogli da uspe do ova godina, bilo to zbog grožđe, bilo to zato što život im nije dao, slaviš novu godinu na svetu. Ali naravno, čim završiš da se kucaš, odmah tiš napolje se napiješ i ista priča kao 25. Vraća se kući 5. januara, bez novčaniku i 3 para gaća po džepovima, taman za posljednji i najbolji događaj u Božić paket. Najmagičniji noć u godini, La Noche de los Reyes Magos ili Noć Tri kraljevi. Ja ne znam na drugim kulturima da li likove koji donesu poklone su realni ili ne, ali Tri kraljevi jesu. I ako neko kaže da nisu, reći ću im da je bio loš dete i dobit će đak ugalj, jer to je što dobiju u Španiju deca koji nisu bili dobre. Tako je, na noć između 5. i 6. januara u Španiji, koji je bio dobar, dobit će sve što je napisao u svoj pismo kraljevi. Melchor, Gaspar i Baltasar. I kad kažem sve, je sve. Ima deca koji su mnogo zahtevni i želi da sve naplati svaki trud da budu dobri preko godine.
oni magično dolaze u kućama i stanovima, sa sve i kamilima, bo znaš, na kamil ide. I to znam ja zbog neki moji skočki prijatelji da su došli u školi 10. januara i su rekli meni, Miguel, a znaš da Kamila mi se usrala na srednjednevnu sovu. Ti kažeš, stvarno jebote? Kaže, da. A još me kaže, nisam znao da Kamile jedu kukuruz. Ja sam mislio da samo jedu trava. I moraš da im staviš za kraljevi keksići i mleko ili nešto žestoko. Ne znam zašto. I za Kamila samo voda je dovoljno. Ali ja lično bi stavio po neki loperamid. I ova priča ima svoj poreklo u Bibliji. Ja znam da većina od vas zna kako ova priča ide, ali taman, pošto će Božić da bude uskoro, menjamo malo ton i uđemo u vremena za čarolije. Kažu da kad se rodio Isus, pojavila se jedna zvezda na nebu. Ima ko kaže da je bio Hale i kometa ili supernova. Ja mislim da je bio Željko Mitrović sa dronom koji putuje kroz vremena i pušta muziku kao fontana slavije dok na tebe puca struje. Ali svako ima pravo da veruje šta želi. Uglavnom, oni kad su vidjeli ta velika zvezda, ili na latinskom zvezda granda, rekli su, ajmo drugari, jel Kamila kakila? Nije. Dobro, valjda oće uz put ili u nekom hodniku. Putovali su dosta, jer su morali da idu starim autoputem. Jedva su jeli, jer samo bilo jedan mek uz put, a ni hteli u KFC, ali Gaspar nije bio baš ljubitelj ljuto, plus KFC je bio na drugu stranu autoputa, pa dok su krenuli i šta, izgubili mnogo vremena. Isto su prošli kroz neki restoran, čita se restoran Tito, ali već je bio tad dosta vremena zatvoreno. Prvo su došli kod Heroda, da bi se javili njega i da kažu da Bog sin se rodio. Ali Herod mnogo se naljutio i rekao je, zašto ste poneli njega poklone i meni ne? Oni su rekli, jer je on Mesija, sin Boga. Ali Herod je rekao, i moj otac je bio sa Bogom u vrtiću i osnovnoj školi, tako da imamo veze sa njim. Kraljevi su se gledali međusobno i rekli, onda ništa, evo ti poklone jer nikad ne znaš kad će Bog da ti treba da bi te našao stan. Pa kad su stigli konačno kod Isusa, pre toga su stali sekundu u neki shop and go i su kupili bar nešto da ne idim praznim u rukama. Bajadera, 200 grama turska kafa i kupi novo vino. Mislili da to je premalo, sasvim Boga. Onda su poklonili Isusa zlato, tamijan i smirnu. Baltazar nije hteo smirnu, nego Smirnov da kupi, ali su se setili da ipak samo što se rodio, pa imat će on vremena da pije sve i svašta posle mala matura. Onda oni su stigli kod njih i kad je Marija ih vidjela, rekla, jo, kakve iznenađenje, nisam znala da ćete da dođete. Pa onda izvadila 250 pita sa mesom, sa sirom, sa krompirom i sa pečurkama, pita sa višnjom, princes krofne, pihtije, cheesecake i 3 kila pršuta. I sve to su pojeli uz 10 kila rakije. Opet kraljevi su se gledali međusobno i su rekli, hvala Bogu da nisi znala da dođemo. I to vam je manje više početak tradicija. I zato svaki noć između 5. i 6. januara 3 kralja dolaze kod svakog deteta i im donose poklone ili ugalj ako nisu bili dobre.
Ja samo se nadam da ste vi bili dobre cela godina. Ako niste, nema veze. Da znate da ugalj nije u stvari pravi ugalj, nego je napravljen od kamena karamela. Ovo su neki od najbitnije naše andalusijske tradicije za Božić. Naravno ima još da se priča o lutrija za Božić, o ne znam kako zaslužuje smrt koji je smišljao Turon Tutti Frutti. To ne valja ništa. I pošto imam toliko da vam pričam, ako vam zanima i dalje želite da u sljedeći podcast pričamo o tome ili neka druga tema da vam zanima, dajte like, subscribe, pišete na komentare vaše utiske, da za mene naravno su najbitniji. I za kraj bih volio da se zahvalim vama koji ste na drugu stranu, koji slušate ove epizode, koji podržite ovaj projekat. Budite dobri, čujemo se sljedeća nedelja sa mnogo bolje i lepše temama. Kako sam rekao, budite dobri ili 3 kraljeve će da vam donese ugalj. Ovo je Špansko selo, vidimo se sljedeća nedelja, pozdrav!